Pazar ljudi, muđa ode! Malo se klizamo. Dobro. Ajde. Ja ako padnem, ja ću držati telefon ovako. Je, bote, Tito, što to radiš? Uj, mamo. Ćao. Maš, imam telefon, smoji se. Stvariš? Maš. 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 Ajmo. Ajmo. Mala, javi se moj vlogu. Vlog. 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 Ajde. Bure, si dobro? Si da padnem za vlog. Za vlog. Za vlog. Koliko vas ima, lele? Gde? Alo, bez nasilja u moj vlog. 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 Neka, pali su. Izvini, gurno me drugo. Sad pada sam. Nikola, javi se. Ćao. Ko? Andrija. Andrija! Oooo, gde te pao? Svaki dan me siluje. Ana, strojevi. Hajde ti sam. Ja sam. Juri me drugi, bit ću Vira. Ne znam šta radimo sad, igramo Vije. Vije. Dalje od mene, Sotono! Ne znam dobro, da vozim ovo čudo. Ja. Ha? Ti si... Hvala takođe! Ne može mi je naviju. Ti si, maš ti si. Gde si, pičko? Pičko, ti, ti, ti si. Evo njega živi, a? Ti si. Ajde, ja sam ja. Ajde, ti si. Ne može vije na viju. Ne može! Nema si vije vije, nema si vije. Evo, on je beži od mene. On je beži od mene. Aj, streamaj malo. Oću. Što? Što neći? Snimam za moj vlog. Za moj YouTube kanal, javi se. Javi se za YouTube kanal. Alo. A zašto? Aha, dobro. A me ne vede. Jebote, Tito. Ti si. Da malo da padnem, jebote. On. Nema. Ti si. Au! Jesi dobro? Živ sam! Ja sam Ija! Pičko, ti si sada! Meter odda! Mali copyright, ali nema veze. Beži, što li se? Nosi kurac, beži ovdje. Nemoj ja ti što. A, zašto je? Padam bukvalno. Ovi se rvaju tu. Jeste dobro ljudi? A Buras, bi ti volao da budeš Vija? Ti si Vija. Ode, valjač, ode Nokia, ode sve.
Ovo je kriza, malo ovako, malo ovamo. Ne može mi je na viju. Ja ne igram više. Ne mogu. Ja ću sebi malo da klizam. Ne igramo više. Što? Crku sam. Ja išću za Bogu. Koji si debil? Hvala. Također. Hvala. Evo ruka. Čekaj. Da ljubima dam ruku. Koliko si lijep. A gdje je ovaj? Gdje je ovaj? Jego! E, tu si. Ujebo. Javi se za vlog. E, si ti to lano rekao mi. Šta je? Jesam. Rasengo! Hoćeš jedan na jedan, a? Gigo ne voli Naruta. Slimaj! Rasenga, ajde! Hajda, pustim ja! Victory Royale! Ljubim moje fanove! Koji cringe! Pičku mate. Ne igramo li svije. Crko sam. Jako se sam klizam. Ovako lepše kad se klizamo bude. Ovo je s ovoj kad padne će da potre. Lipo si tu, od četiri? A? Od pola pet sam ode. Da. Da ti nije osadilo? Ne, samo je mi prvi put da se sadi. A. A, ma veći nemaj da mi stoji! Hoćeš tebi da ti stoju na mozak? Malo nasilje, ali nema veze. Nasilje na našem decom od 3 godine, naravno. Bukvalno, ide gaz. Gdje bi ti rupi? Crko sam ti. Ja, isto. Koliko ti još imaš? Već 7 minuta. Jebe. Minimo mogu 10 i 10 nešto minuta. Pičko! Bukva, ja za malo da padnem. Ja sam pao na ruku. Ko te šta pita, hoćeš da letiš dole? Ne. Tako sam i mislio. Samo uzeš nogi. Ma ne, samo ga guneš dva prsta ovako u čelo. Ode, ode avion. Idemo. Još malo. Posle ove runde. Sad, bukvalno, bude smo se mučili dva sata, da uzmemo sad i sad idemo. Jebote, meni je vruće. Ajmo još klizimo. Ajde. Od prve godine. Ajde, idemo. Od dupe je. Ja nisam ni znao ni da hodam tad. Eto, ne, ja sam stavljeno klizaj. Ja sam stavljeno klizaj. Na koje? Orne. Male. Ne znam kako si imali taj broj. Ne znam ni ja. A koji broj si imao da? Nemam pojma, možda 2-3, otko znam. Ne možeš, možeš imati 11-12. Možda si imao i rošule, ne sjećam se. Rošule. A misliš što ne rošule, ali... Da. Ali su ti stavili ove metalne, a? Da. Pazi dete, ubit ćemo deteta. Morala sam ja. Što radi lik? Nemanja! Pašte ovdje. Ne. Nismo ga ne vidjeli. Javi se za moj vlog. Za vlog. Nikola! Morim. Upali te golim. A može. Koji brat, ovaj drugi je
Peder. Zašto si peder? Zašto si peder? Mama. A zašto mi mama peder? Mama ne može mi biti peder.